Veliko bravo zaista za mladog niškog pijanistu. Da vam kažem, evo ga kraj novembra, vreme kada slave već krenule, pa ono krenule malo slanine, pa malo pihtije, pa malo, ne znam, ni ja, svi ti neki specialiteti koje ja jako volim, ja sam inače veliki gurman. Koliko je to sad zdravo, da li grešimo u ishrani, koliko grešimo u ishrani, bliži nam se i post, kako ćemo iz pihtija u postnu hranu. O tome, između ostalog, pričam sa mojim današnjim gostom, sa mnom u studiju Dejan Stepanović, inače nutricionista. Dejane, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam, pozdrav. Koliko vam dolaze ovako i gurmani kao ja i kažu, ja volim pihtije, pa volim. Mi smo kraj poznat po gurmanulcima. Po gurmanulcima, jel da? Ali ste me malo preutešili, kažete, pa šta, ako voliš, to nije ništa strašno, jel tako, važno je samo da se ne pretera. Treba sve da se proba samo, da se ne preteruje. Jel da, u tome je zaista. U tome je caka. U tome je caka da ne preterujemo. Dobro, jer inače kad krene zima, krenu ti problemi sa prejedanjem, sa hranom koja nije baš. Pa da. Nažalost, da. Mislim, kao što postoje neke specifičnosti u vezi ishrane kad su letnji meseci u pitanju, kad su velike vrućine, isto tako postoje i kad ishrana tokom zime u pitanju i tad se svi suočavamo sa tim povećanim unosom kalorija i sa, naravno, gojenjem kao posledicom toga. E sad, to se kaže što je temperatura niža, to je apetit veći. I to jeste tako. Jel da, dobro. Nije do mene, znači do temperature, da znam. Jer prosto tako funkcioniše naše telo koje se evolucijom prilagođavalo tome da tokom zime skladišti te, da kažemo, energetske rezerve. I to je jednostavno tako, prirodno. Prirodno je tako. Dobro. Pa kažu da je zdravo, da vam kaže, malo slanina, malo, jel da, tih nekih kaloričnih stvari da se uzima malo. Naravno, samo da vodimo računa, znači da su to opet neke, da kažemo, ili bi sami. Generalno za zimsku tu ishranu toku zime, važe te neke uopštene stvari, kao i leti. Znači da se trudimo da to nije industrijska hrana, da nije visoko prerađena hrana, da se trudimo da su to sveže namirnice, da sami spremamo i naravno ima tu još nekih specifičnosti što se tiče te ishrane tokom zime, jer ishrana ta tokom zime je bitan faktor u tom očuvanju zdravlja samim tim, jer je, naročito uz niske temperature, su učestalije i respiratorne infekcije, naš imunni sistem je više opterećen, imamo dodatno je opterećen imunni sistem i aerozagađenjima. Evo, imali smo priliku pre neki dan, par dana je bilo, ja mislim, do 4 puta više od dozvoljeno. Mislim da smo bili najzagađeniji grad u Srbiji. Da, Niš je bio najzagađeniji grad. Smanjena je fizička aktivnost isto u toku zime. Neki zdravstveni problemi se javljaju, recimo kardiovaskularni problemi, hipertenzija, visok pritisak, su specifični baš za taj zimski period. Zbog hrane ili zbog hladnoće? Pa kažem, ima tu više faktora. I zbog hrane, zato što unosimo tu težu i kaloričnu hranu, a i recimo zbog toga na hladnoći se periferni krvni sudovi skupljaju, znači krvotok se centralizuje. I sada, to je lakše leti, kada se šire krvni sudovi, kada se unosi više tečnosti, organizam se lakše izbori sa tim viškom soli i masti u organizmu, a zim je to malo teže. Dobro, evo danas je velika slava, veliki broj ljudi slavi, ili da? Pa onda se ređaju jedna za drugom i odemo na slavu i kad se vratimo ne možemo da dišemo. Je li tako? Malo se, što kažu, volimo da unesemo više nego što nam je potrebno. Šta je zapravo prejedanje? Kad znamo da smo se prejeli? Pa sad znači dolazi, u tokom zime su dešavaju se razne prirodne promene u funkcionisanju našeg organizma, u funkcionisanju našeg metabolizma i tu zbog toga možemo lako da upadnemo u tu klopku, da kažemo, prejedanja. E sad, ključ svega toga leže u hormonima. Tu je znači pre svega hormoni koji utiču na apetit i na dobro raspoloženje, a to su melanotropin i serotonin, koji isto kao i vitamin D, važe ono pravilo da je hronični deficit vitamina D tokom zime, isto kod ovih hormona
usled nedostatka sunčeve svetlosti, usled nedostatka toplote, dolazi do njihov smanjenog lučenja. I onda obično ljudi posežu, jer organizam prirodno traži da nadoknadi taj nedostatak tog lepog raspoloženja. I onda ljudi posežu za slatkišima, za brzom hranom, za brzim obrocima i onda tako najlakše dođe i do prejedanja. Isto tako, u tu neku klopku možemo da upadnemo i što se tiče hidratacije. Jer obično zimi unosimo manje tečnosti, jednostavno hladnije vreme, nemamo taj osjećaj žeđi koji imamo, toliko izražen koji imamo obično kad je leto. A žeđ je tek kasni pokazatelj dehidratacije. Dobro, a zašto je sad to važno? Je li to povezano jedno s drugim? Naravno, to je povezano. Kažem, ključ svega toga je u hormonima, jer hormoni su ti koji regulišu te sve metaboličke procese. I sad postoji tu hormon koji se zove grelin, to je hormon gladi, i postoji hormon leptin koji je hormon sitosti. Dobro. Ja nemam taj drugi, da znate, hormon kod mene to uopšte. Sad dolazi recimo do reakcije. Grelin je hormon čija je funkcija vezana za želudac, za creva, za taj digestivni trakt. Dobro. I sada kada mi, kada je želudac prazan, što se kaže, kad mi osetimo glad, dolazi do lučenja tog hormona, grelina, i sada kada mi unesemo hranu, kada jedemo, kada ta hrana dospe u krvotok, luči se insulin. To je hormon pankreasa, i insulin ima ulogu da glukozu, znači glukoza je energetska komponenta, gorivo za naš organizam, insulin ima tu ulogu da glukozu unese u ćelije, a višak glukoze deponuje u masnim naslagama, odnosno u salu. Kada ta glukoza dođe do sala, salo tada luči drugi ovaj hormon leptin, odnosno hormon sitosti, i sada tu problem nastane. Potrebno je nekih 20-ak minuta do pola sata kada dospe do sala, da kažemo, kada dospe šećer, kada dospe do glukoza, da on krene salo da luči taj leptin koji obaveštava receptore u mozgu da je naš organizam sit, da je dosta. E sad, tu problem nastane kad mi, znači potrebno je 20-ak minuta minimum, problem nastane kada mi, a obično tako, pogotovo ulična hrana, brza hrana, kada mi unesemo veliku, što se kaže, oči su gladnije od stomaka, kada unesemo veliku količinu hrane brzo, u kratkom vremenskom periodu, ta hrana koju mi unesemo, insulin je raspoređuje do sala i onda krene salo da luči preveliku količinu tog leptina i onda, naravno, vremenom postane insulin taj rezistentan i onda to posledično dovodi do nastanka te insulinske rezistencije. Šta to znači? To znači da ne šalje signale mozgu da je... To znači da je on navikao na veliki unos hrane i da on preterano luči, jer brzo smo unili tu hranu. Dobro. I on mnogo veliku količinu luči tog leptina i vremenom taj insulin postaje rezistentan. A dobro, dobro, dobro. I onda nastane taj insulinska rezistencija, koja je mnogo veliki problem danas. Svaki drugi ima to insulinsku rezistenciju. Pogotovo kod žena. I to je prvo uvod u predijabetes, drugo, insulinska rezistencija je jedan od glavnih okidača za sindrom policističnih jajnika. To je ponovo posle vuče sterilitet, probleme s sterilitetom. Tako da, mnogo je to veliko. Dobro, kako znamo da imamo insulinsku rezistenciju? Pa jednostavno, radi se u laboratoriji, postoji test, postoji analiza. A ne mogu da imam neke simptome, recimo? Pa ima, simptomi insulinske rezistencije su obično to kad ne znamo koliko nam je dosta ili ako smo jeli vrlo brzo, nakon toga opet osetimo glad, osjećamo malaksalost, pospanost, umor, sve su to neki simptomi insulinske rezistencije. A razlog tome je samo prejedanje i naša loša generalna ishrana koja se zasniva na šećerima, na mastima, na industrijskoj hrani, na aditivima koji su tek, što se kaže, zlo, što se tiče prehrane industrije. Što su tek zlo, tako. Znači, u tome je problem. Evo, ja pokušavam, ja se izvinjavam, da objasnim da ja sam, recimo, uvek gladna. To kod mene, da taj luči, taj hormon, kako ste rekli, le...
insulinska rezistencija. Ne, sitost i taj hormon, kako se zove? Leptin. Leptin, to kod mene ne postoji. Tako da, dobro. I sada kada se prejedamo često, tako dolazi do gojenja, ili tako? Ili ne mora da znači? Ne mora da znači to. Znači, zato se rade individualni ti planovi i ishrani nutricionistički. Znači, svaki čovek, svaki organizam je drugačije funkcioniše, metabolizam je drugačiji. Kad ste u 20. godinama, u 40. drugačiji, u 60. zato se to zove i zato se rade ti individualni planovi i ishrane i laboratorija, laboratorijska analiza tu su tu jedan od najbitnijih faktora. Šta nam pokaže laboratorija? Laboratorija pokazuje sve što ne štima u organizmu. Dobro. Znači, da li je to steatozna jetra, odnosno masna jetra, da li je to insulinska rezistencija, da li imamo neki deficit nekog vitamina, minerala. Znači, to sve pokazuje laboratorija. Mislim, sad imate vi i u apotekama imate iz jagodice prsta što se meri, ono, sastav tela. Mislim, to su screening metode, jedino što se kaže validno. To ništa ne, da. To je okvir. Screening znači pokazuje nešto okvir. To nisu precizne metode određivanja. Jedino validno da biste precizno uradili da li vam nešto fali ili nešto imate viška, su laboratorijske analize. Dobro, pomenuli ste plan ishrane, individualni plan ishrane, to je ono što vi radite, je li tako? Da, između ostalog. Između ostalog, tako je. Šta on podrazumeva? Pa kod individualnih planova ishrane se prvo znači... I ko je kandidat da mu se radi individualni plan ishrane? Da radi kogod hoće, znači to se ne radi, tu postoje znači planovi za mršavljenje, za regulisanje insulinske rezistencije i gojaznost. Ne moraju da jesu oni povezani, ali ne mora da svaka gojazna osoba ima insulinsku rezistenciju ili obrnuto. Ili svaka mršava da nema, dobro. Ima, recimo, dosta imam mlađih osoba, devojaka, 20-ta godina, 20-ta nešto godina, koje su mršave, a imaju problem sa insulinskom rezistencijom. E, onda se zato rade ti individualni planovi ishrane. Znači, prvo se radi taj nutricionistički upitnik, gde se uzimaju svi podaci od klijenta, znači od antropometrijskih onih merenja, težina, visina, svega toga. I kada se svi ti podaci popune, na osnovu toga ja vidim šta treba da tražim od klijenta da uradi od laboratorije. Kažem, sve zavisi da li neko ima neku medicinsku problematiku, da li nema i samo jednostavno čisto želi da... Da se osjeća bolje na kraju krajeva. Da se osjeća bolje, tako je. Aha, dobro. I kako to izgleda? Da li se ukidaju neke namirnice za koje na osnovu krvi, na osnovu svih tih parametara koji ste uzeli, smatrate da ne treba da se unose u organizam? Ili se redukuju, ili se kombinuju namirnice? Nešto se redukuje, nešto ja, recimo, ja pošto sam prehrambeni tehnolog po struci i između ostalog, znam prehrambena industrija, šta se radi, kako se radi. Ja sam tu... Što se tiče hrane i prehrambene industrije, najgore su industrija mesa i pekarska industrija. Znači, to bi ja isključio pod hitno. Nemojte za tu pekarsku da mi kažete nikako, ja sam nekako veliki ljubitelj. Imate samo par dobrih pekara u Nišu koji ne koriste aditive. Ili da, reći ćete mi posto. Mislim, ili ste manje. Ali generalno, najviše tih aditiva, to su sve prazne kalorije. Belo brašno, suhomesnati proizvodi, to tek da vam ne pričam kako se proizvodi, šta se stavlja. Mislim, samo vam činjenica govori, ako se nešto, mesni proizvod ne pokvari mesec dana, dva meseca, tri meseca. Tako je, samo da uključiš mozak. I tu dolazimo opet sad na temu slava i na temu posta, kad smo kod mesa i mesnih prerađevina. Da, dobro, ali samo da završimo sa ovim planovima ishrana. I sad, kombinovanje namirnica? Kombinovanje namirnica, da, naravno, kad se radi plan ishrane, kažem, sve je to individualno, zavisi od osobe do osobe. Radi se broj obroka koji treba da ima u toku dana, radi se namirnice koje treba da skroz isključi. Kažem, što se mene tiče, to bi bili pekarski proizvodi i većina suhomesnatih. Sem, naravno, tu ne računam. Kad kažem to mislim pre svega na industrijsku hranu. Da, da, ne, ona je sušena, dobro. Domaći suhomesnati proizvodi, domaća peciva, testa, nešto što sami pravite, pogotovo ako ne koristite belo brašno, ako koristite integralna brašta, koristite hedljino brašno, znači to je sasvim okej. Ako treba, uključit će se i suplementacija neka, evo konkretno smo spomenuli
vitamin D, to je hroničan problem, hroničan deficit vitamina D u toku zime, nema teplote, nema sunčeve svetlosti. Da li mi poznajemo zapravo koje namirnice, kad kažem mi, mislim na ovde narod kod nas, da li poznaje koje namirnice sa kojim idu, koje nikako ne bi smela da se kombinuju, jer ne samo što goje, nego nisu ni dobre za zdravlje? Pa znate kako, dosta ljudi poznaje, dosta ljudi i ne poznaje, a dosta ljudi i zna, ali... Ali ih baš prik. Mislim, mi smo tradicionalno takav narod. Mi smo, nažalost, više volimo da se bavimo posledicama nego uzrocima. Ne samo po pitanju ovoga, nego po pitanju svega. I onda jeste ono tačno što kažu, te kad, mislim, to vremenom ide i to se mnogo teško kasnije ispravlja, te kad izgubite zdravlje, a zbog loše ishrane i zbog zagađenja, verujte, to je srž svih tih problema, znači i problema sa imunitetom, i problema sa malignitetima, kada izgubimo zdravlje, nažalost, posle je kasno za neke stvari za ispravku, ali tek onda, u stvari, shvatimo... Dobro, ajde, naučite me, šta nikako ne sme jedno s drugim da ide? Sad tu imam... Pa nešto, ajde, nešto što je onako ako mi tradicionalno pravimo greško. Postoji, recimo, ta u nutricionizmu piramida ishrane. I onda tu tačno imaš šta koliko treba, znači najveći deo obroka treba da vam čini voće i povrće, manji deo trebaju da vam čine ugljeni hidrati, još manji treba da vam čine proteini, znači meso, mleko i jaja, i najmanji deo trebaju da vam čine masti, šećer i slatkiš. Aha, dobro. Dođe smo do slava. Evo, danas i jedna, vrlo brzo nam kreće i post. Koliko je to šok za organizam? Recimo, iz jednog novembra, koji je tradicionalno nekako vezan i za svinjokolje, kada najviše jedemo i pihtije, i slanine, i sve te neke kaloričnije stvari, onda ulazimo u post. Da, pa post znači predstavlja suzdržavanje od unosa određene vrste hrane u određenom vremenskom periodu. Sad tu postoji, mislim, ko prati, to je stvar ličnog izbora, postoji veliki post, odnosno uskršnji, božićni, i postoji, neko posti samo petkom ili, mislim, ili kako god, sve velike, sve tri velike monoteističke religije svetske imaju post, ja? Imaju post, sad pravila posta se razlikuju od religije do religije. Kao što smo u hrišćanstvu, kod nas postoji veliki post, postoji mali post. Post pre svega ne treba da bude stalni način ishrane. Znači, post je koristan u smislu, dolazi od detoksikacije organizma, pre svega od masti. Ali post ne treba da bude stalni način ishrane, jer tako možemo, mogu da nam fale mnogi nutrijenti koje bi načunili. Post ne bi veliki post, pričamo o tom dužem postu, ne bi trebalo da drže deca, ne bi trebalo da drže starije osobe, osobe sa hroničnim bolestima, imunokompromitovane osobe. Znači, ima tih kategorija koje bi trebalo da se suzdržavaju od posta. Što se tiče ishrane na slavama, evo, konkretno, pošto sad ide sezona slava, kažem, nažalost, mi smo neumeren narod u dosta toga, pa i u jelu i u piću. Treba, znači, da se vidi da se redukuje, prvo da jedemo polako. To vraćamo se na ono, zato što jedemo brzo i unosimo velike količine hrane odjednom i dođe do tog disbalansa tih hormona. Znači, trebamo da ograničimo unos soli. Ponovo, znači, se vraćamo na onaj, posle eventualne kardiovaskularne probleme, na hipertenziju. Pošto se spremaju domaća, tradicionalna jela, kuvana, znači, umesto hleba trebamo da kombinujemo salate, znači, što manje hleba da kombinujemo uz meso, sarme, šta se već sve sprema na slavama. Ne treba preterivati isto sa mahunarkama, recimo, lično meni, recimo, posna hrana mnogo teža. E, to sam htjela da vas pitam. Kažu ljudi da im je teško. Pa iz tog razloga, recimo, preterujemo sa konkretno veće količine hrane i veće količine, znači, tih mahunarki iz začinjene hrane. Da li je to pasulj, da li je to bob, jer to je visokoproteinska hrana sa dosta vlakana, izaziva nadutost,
u želucu, u crevima, može se javi gorušica. Tu je ono prva pomoć, što se kaže, rastvor sode, bikarbona ili kisele vode, to može uvek da posluži, ali to u retkim slučajevima i to bi trebalo izbjegavati, jer soda bikarbona, prvo što usporava varenje, proces varenja, a drugo što iritira sluzu kožu želuca. Šteti želucu, tako je. Tako da to je to, znači tih nekih par stvari bi trebalo se pridržavamo što se tiče eto tog posta, tih, znači u umerenim količinama da kombinujemo jela, kuvana jela, mesa, da kombinujemo sa salatama, ne sa hlebom. Tako da, slatkiše dobro. Ako baš moramo da probamo jedan kolač, ne moramo od svake vrste. Pa da, dobro, ja na susreću nisam ljubitelj slatkiša. Ili podelimo po pola. Pa. Nisam ljubitelj slatkiša, ali sve ovo ostalo. Da. Kazali ste, brzo jedemo i to nekako dovodi tako, do toga da... Ne žvaćemo hranu, a proces varenja počinje u stvari u ustima, ne u želucu. Proces varenja dolazi do lučenja enzima, do lučenja amilaze, proces varenja počinje u ustima, a zato sam ja kažem, mislim, jeste, nisam protivnik tipa smutija, pošto to što se kaže, što bi rekli klinci in, to jeste dobro, jeste zdravo, ali mi preskačemo, uvijek je bolje da pojedemo sveže voće. Tako, da žvaćemo. Mi smo, znači, preskočili prvi korak taj u varenju. Da, dobro. Kažete, u planu ishrane treba da stoji broj obroka. Nekako ja znam da nutricionisti insistiraju da ima sva tri obroka, da ima i među njima da postoji užina, međutim, postoje neki koji kažu da nam je savremeni način života doneo to da jedemo često, da zapravo mi nismo onako izvorno programirani za pet obroka, nego za jedan. To je greška, ne. To je još gore. To je kao da smo, ima oni kad koji jedete, se toga kad i drže, tako? Kad dobro? Preskočite, kad jedete tek posle podne, kad preskačete obroke, to vam isto dođe kao da ste jeli pet puta u toku dana, pre toga. Znači, jer organizam reaguje tako što se trudi da nadoknadi taj manjak. Znači, dolazi do tog disbalansa i u metabolizmu, i u hormonima, i u enzimima. Znači, mnogo je bitan taj, naročito je to recimo kod dijabetičara, kod ljudi koji imaju problema sa insulinskom rezistencijom, tu je striktno bitan taj raspored. To mu praktično dođe kao ta hronodijeta. Znači, da ne prolazi, ima tu par tih stvari, da ne prolazi između obroka, znači tu su obavezne tri glavne obroka i dve užine. Da ne dolazi, da ne prolazi više od 3 do 4 sata između obroka, jer se tako sprečavaju ti skokovi insulina, skokovi insulina i glukoze u organizmu. Da, znači vi smatrate da to nije u redu, jel? Da se jednom na autofagija? Autofagija može da bude korisna, ali autofagija bi trebalo, mislim, sad imate na internetu sve i svašta, svi se bave nutricionizmom, od fitness instruktora do... I to jeste korisno. Imaju neke svoje, tako je. Jeste to možda korisno, konkretno je to recimo, pošto smo spomenuli fitness instruktore, kod sportista. Da bi se bavili autofagijom, prvo morate da budete potpuno zdravi. To je jedan restriktivan vid dijete, odnosno režima ishrane. Kad kažete dijeta, ljudi obično misle gladovanje. Dijeta znači režim ishrane, tu ne gladujete ništa. Ali autofagija je specifična i ona može da bude dobra i korisna, recimo konkretno kod sportista. Ali znači vi morate da budete potpuno zdravi da biste vodili takav režim ishrane. E sad pitanje je koliko su ljudi zdravi, koliko ljudi ima neki problema da uopšte i ne zna da ga ima. Znači, zato se prvo sve to ispita, uzmu se svi podaci, uradi se laboratorija, ide se na pregled kod lekara ako treba, kod interniste, kod endokrinologa, kod žena je problem sa funkcijom štitne žlezde, izraženi recimo. Znači, to sve kada se uzme, onda se daje preporuka da li može ili ne može, da li bi trebalo, ne bi trebalo da se radi i kakav režim ishrane se kad radi, kakav plan ishrane. Eto, imate autofagiju, imate za insulinsku rezistenciju, imate za steatoznu jetru, imate za probleme, za policistične jajnike. Znači, postoji dosta tih planova ishrane. Koje mogu da reše i te neke zdravstvene probleme. Jojo efekat
masu puta smo čuli, e sad ovu dijetu sam... Jo, jo, efekt kad je to, nakon toga kad preskačete obroke. Kad jednom vi redukujete, znači, postoji taj bazalni metabolizam. To je, znači, to je taj osnovni metabolizam koji organizam troši za osnovne životne funkcije. Sve preko toga i na njega otpada nekih 70%. 30% otpada na taj aktivni metabolizam, odnosno na kretanje, na fizičke radnje. Mi preteramo, zato se i gojimo, mi preteramo u unosu kalorija koji ide na taj aktivni metabolizam i čiji višak se deponuje kao energija u vidu povećanja telesne težine. Dobro, ali zašto kada, recimo, smrša neko super 15-20 kg tokom jedne dijete, ma kako prestane tako? Zato što je to ono, organizam se trudi, naviko na jedan, organizam je mašina. To je ono da pamti, jel tako? Organizam je mašina i pamti. On je naviko duži vremenski period, znači, što se kaže, godinama dodajemo kilažu, ne znam, borite se sa gojaznošću 10 godina, 15, i organizam je navikao tako da funkcioniše, što se kaže u tom modu. I vi odjednom kada udarite restrikciju, organizam se bori sa tim, jer on je navikao na ovo pretoje. Zato dolazi do tog, znači on brzo posle vrati, brzo se vrati kilaža. Dobro, što je rešenje? To dešava i sa vašim planovima ishrane, kada dobije plan ishrane i kada na osnovu njega smrša, recimo, 10 kilograma, kada prestane tako da se hrani, ili se isto vrati kilogram? Zato se rade planovi ishrane, da se to ne bi to vratilo. Mislim, dijetu, takve restriktivne vidove dijete. I nijedan nutricionista ne bi bila nauka, nutricionizam. Neće da preporuči. Ne bi bila nauka, zato se rade ti planovi ishrane, zato se to zove dugoročno održivo mršavljenje. Vi možete da smršate, mislim, meni se javljaju, sad pred novu godinu, mlade devojke i sad tipa hoće da smrša. U principu ja ne pristajem da radim sa takvim klijentima. Da uđe u haljinu novogodišnju. Hoće za mesec dana da uđe u novogodišnju haljinu, da smrša, ne znam, 5-6-7 kila. Ako je to jedini cilj, znači, samo vizualno, nažalost, i to je. Pa, kako, mislim. To je problem današnjice, što je bitnije samo ono što se vidi, a ne ono što stoji u pozadini. I ja, u principu, ne prihvatam da radim sa takvim klijentima. Mislim, šta da odgovorim, ja mogu da vam kažem, nemoj da jedeš ništa nedelju dana i smršat ćeš 5 kila, ako u tome stvar sam. Tako je, dobro. Što kažete, nemam čarobni štapić, ali bavim se vašim zdravljem. Kad smo kod zdravlja, novembar je mesec muškog zdravlja. Da, novembar je mesec muškog zdravlja. Samo još da napomenem što se tiče ishrane za suplementacije za sad u toku zime, pošto imamo vrlo sužen izbor svežeg voća i povrća, uz ono opšte preporuke da se izbegava ta industrijska hrana, da se izbegaju suhomesnati proizvodi, šećeri i slatkiši, akcenat bi recimo stavio na suvom voću. Tako je, na suvom voću. Zato prvo što je suvo voće odličan izvor prirodnih šećera i vlakana i, što je najbitnije, minerala. Tu treba biti oprezan kad su osobe koji imaju problem, koji su ili dijabetičari ili imaju problem sa gojaznošću, jer je to visokokalorična hrana. Zatim, luk bi trebalo u toku zime koristiti. Luk? Koji luk? Sve vrste luka. Beli, crveni, crni. Odličan su izvor vitamina C. U kom obliku luk? Svež luk, salati. Uvan, sve jedno, nebitno. Znači, luk kao luk. Luk je dobar za regulaciju pritiska, dobar je za regulaciju holesterola, za imunni sistem je dobar, ima ta jaka antioksidativna dejstva. Zatim zimnica, fermentisani proizvodi, oni su dobri prebiotici, znači za rad creva, za zdravlje creva. Med, isto kao prirodni šećer, naročito s obzirom na, kažem, učestale te respiratorne infekcije u toku zime, med je jedan od najjačih prirodnih antiinflamatornih, antivirusnih, antibakterijskih svojstava ima med, čajevi, supe, recimo omega-3 masne kiseline. Ribe, jel? Riba, znači masna riba, orašasti plodovi. Jel oni goje?
Ne, omega-3 masne kiseline su zdrave. Orašasti brodovi, jel goje? Jesu visokokalorični. Dobro. Jesu visokokalorični, ali mi tu ne možemo da pojedemo neku enormnu količinu orašastih plodova. Problem je što mi mnogo malo omega, odnosno tih zdravih masti koje su neophodne i za izgradnju ćelija, za sintezu hormona. Omega-3 masne kiseline mnogo uloga imaju u organizmu, a mi ih malo unosimo, nažalost. Mi smo po potrošnji ribe, po glavi stanovnika, mislim da smo na začelju i na svetskom neko, a kamo, naročito na evropskom. Ustanovljeno je, recimo, da kod osoba sa karcinomom debelog creva je pre toga izuzetno dug hronični deficit bio omega-3 masnim kiselinama. Jer sad ću vam naročito, kažem, preko zime, kad je to skudnije, da se uzima suplementacija omega-3 masnih kiselina. I znači tu su preko zime minerali, vitamini. Vitamin C, prirodno možete u smrznutom voću, ono ima očuvano oko 70% vitamina C. Suplementacija uvek, naročito kod pušača. Vitamin A, to su znači bundeva, šargarepa, vitamin E, semenke, orašasti plodovi, vitamin K, cvekla, kupus, banana, to je znači od tih namirnica sve što se u toku zime nalaze, i vitamin D, znači hronični deficit vitamina D. Da, njega nema u hrani, ali ima u suplementaciji. Moramo da ga unosimo. Ima ga u hrani, znači vitamin D, masna riba, jaja, stari sirvi, oni sadrže vitamin D. Aha, dobro. Ali bez obzira na to, trebalo bi bar mesec dana u toku zime da se uvede suplementacija vitamina D. Da se dodatno unosi. Dobro, zašto je novembar mesec muškog zdravlja? I šta znači muško zdravlje? Novembar mesec je ustanovljen kao mesec na globalnom nivou muškog zdravlja radi podizanja svesti kod muškaraca za preventivom i za očuvanjem zdravlja. Statistike kažu da žene u svetu prosečno žive duže 6 godina od muškaraca. Naravno, to se razlikuje od zemlje do zemlje. Životni vek je uslovljen do nekle genetikom i hormonima, ali je i načinom života, odnosno ishranom, fizičkom aktivnošću, stresom. E sad ponovo tu imamo, ono, vraćamo se na naše društvo. Muškarci su neodgovorni po pitanju zdravlja i Inače, po pitanju zdravlja su neodgovorni i tradicionalno su zatvoreni što se tiče, kad kažemo zdravlje, to mislim i na fizičko i na psihičko zdravlje. Da, dobro, aha. Neće da pokažu da im je teško, skloni, dobro. Tako, skloni su nezdravo, više skloni od žena, nezdravo ishrani, alkoholu, psihoaktivnim substancama, potiskivanju emocija, tim nekim nametnutim kulturoškim modelima ponašanja, to je ono, slab si ako se požališ nekom nešto, ne de Bože, da. E sad, to sve dovodi do većih rizika pojava oboljenja, mislim. Tu se zna, neke rizične godine su za muškarce, za kardiovaskularne probleme. Žene češće idu na preglede, češće pričaju o svojim problemima. Savez, znači, muškarcima je da vode računa o svom zdravlju, da urade makar jednom godišnje preventivne, znači, pre svega laboratorijske preglede, znači, laboratorijske analize. Muškarci preko 50 godina da urade preventivne preglede, screening što se tiče karcinoma debelog creva i prostate, jer te dve vrste maligniteta su učestalije mnogo kod muškaraca nego kod žena. Ako treba, znači, da se ode na urološki pregled, ako imate da pričate o svojim problemima sa psihologom, sa lekarom, sa nekim srušenim licima koji imate taj vid problema, znači, to je mesec muškog zdravlja. Aha, na globalnom dobro, nivou. Ja rekao, upravo iz tog razloga, zato što manje posvećuju pažnje preventivi i zdravlju. Aha, pa muškarci. Dobro, ja nekako imam drugačije iskustvo, ali dobro, to verovatno zavisi. To je individualno, statistika, ali statistika kaže. Koja je gojaznija, muškarci ili žene? Koja je skloni gojaznosti? Pa, muškarci. Aha. Žene su sklonije gojaznosti,
Ali više vode računa, da? Više vode računa o zdravlju, a i samim tim o ishrani. Dobro, i o estetici nekako, nama je važno da... I o estetici. Pa jest. Ne znam, mislim, 90% klijenata su mi žene. Jel li jesu? Tako je. Aha, dobro. Mislim, to je i sa medicinske strane, na poslu skoro, pošto radim u medicinskoj laboratoriji, pita me žena jedna, da li vam se desi da vam kolabira pacijent ili nešto. Rekao, znate šta, iskreno ne sećam se zadnji put, ali ako se desi, to je 99,9% muškarac. O da, znam. Tako da sve to i biologija ima. Jeste. I biologija tu ima. Jeste. Dobro, razjasnili ste nam malo ovo kako sve funkcioniše. Hvala mnogo što ste danas bili moj gost. Savet, evo sada pre slave, nema prejedanja. Nema prejedanja, polako, žvaćemo. Žvaćemo, uživamo u hrani. I sve je instant danas, nažalost. Pa nemamo vremena nekako, ja nemam pojma. Za sve može da se nađe vreme, kad se hoće, sve može da se nađe vreme. Samo treba znati prioritet. To je samo izgovor, upravo ste. Hvala vam mnogo što ste danas bili moj gost. Dejan Stepanović, nutricionista, moj drugi gost danas bio, muzika, reklame, pa se vraćamo.